summer sun right in your lips. Moje ime je Stefan Nikolić, ja sam muzičar, nastavnik harmonike u muzičkoj školi Stevan Mokranjac. Sviram harmoniku u bendovima Fighting Sparrow i Irish Clovers i pevam prateće vokale u Cloversima i lead vokal trenutno, verovatno da nađemo nekog boljeg u bendu Fighting Sparrow. Inače sam diplomirani muzički umetnik master. Ja sam Nikola Voković, živim u Nišu, završio sam ugostiteljsko-turističku školu za turističkog tehničara i sviram bas gitaru, mislim nadalje sviram gitaru. Svirao sam bas gitaru, nadalje sviram gitaru u bandu Irish Clovers i pevam prateće vokale kao i Stefan, pevam po neku pesmu solo. Pa evo, uglavnom nastupam na ulici, tako da volim da sviram po gradskim trgovima, po glavnim ulicama, ne samo u Nišu, već i po nekim drugim gradovima kao što su Beograd, Novi Sad. Gledam, ne možete nešto imati, kako nešto imam jednu, tako se druga nešto ima. Viš? Na ideju da sastavim ovaj bend je došao naš drugar Aleksandar Đorđević. Zvan, ja sam Bojac. I on je sa drugarom bio prvo svirao na ulici kod nas ovdje u Nišu, pa je nakon toga želeo da proširi tu priču na ceo bend. Manje više slučajno je upao tu priču. Mislim, irsku muziku slušam dugo vreme. Slušam je od malena, od neke svoje 14. 15. godine, kad sam prvi put čuo Orthodox Celts na Leskovačko leto. Prva irska pesma koju sam čuo jeste bila od benda Pogues i zove se Sally McLennan. Imamo, jel te, dva irska benda. Jedan je Irish Clovers, drugi je Fighting Sparrow. Fighting Sparrow je bend koji se više bazira na autorskoj muzici i pretežno orijentisan na taj Irish punk. Evo, sad će uskoro treba da se desi za nas vrlo značajna jedna stvar. Što se tiče benda Fighting Sparrow, trebalo bi da sviramo pred bendom koji je jedan od naših uzora, to su Ramjeksi iz Australije. Što se tiče mojeg bavljenja harmonikom, ne znam tačno da kažem ni kako je sve to počelo, ni zašto baš harmonika. Nije to bio moj prvi izbor, pre svega nije bio to instrument koji ja želim da sviram, ali bukvalno je harmonika nešto što mi je dato na neki način s majčinim mlekom, s obzirom na to da je moj otac svirao harmoniku i svira i dan danas. Jednostavno harmonika je instrument koji je nekako uvek u drugi plan. Uvek ga vide samo kao deo folklorne kulture zemlje u kojoj se svira i mnogo retko shvataju harmoniku ozbiljno. Kad si student harmonike i kažeš ja sviram harmoniku, gledate kao ajde, dobro, kao. Ko neku dračku bi svirao. A? Daj tužičko. Pa daj tužičko, može li neko kolo odsvira nešto. Mislim, nije da ne znam to da sviram, okej, to da se odsvira s vremena, nije mi to sad nešto što ja toliko volim da sviram. I
I sviđa mi se što u Cloversima i u Speru mogu da sviram harmoniku, a da ne sviram nešto bez veze. Mislim, nešto bez veze, nije to, ajde bez veze, ali to ne volim da sviram. Ne volim da sviram te narodnjake, sviram i kad moram. Ajde sad, pa ajde ovdje. Dobro večer, prijatelji. Sliv, 2.7.2016. godine, moj festival, Jatna Sluštika, Kontra sam spodravljao i zove. Ja sam Milan Stevanović, doktor sam istorijskih nauka, završio filozofski fakultet u Nišu, doktorski studij u Beogradu, jugoslovensko-američki odnosi i vijetnamski rat mi je bila doktorska teza, trenutno učim programiranje i to je to. Sam sam, nisam oženjen. Trenutno sviram u 4 benda. Totalni klošari, Kontras, Clovers i Spero. Ja sam Aleksandar Šaljić. Nisam košarkaš. Studiram elektroniku, sviram Tim Whistle i Sprul i sviramo 3 benda Python Sparrow, Irish Flowers i Acoustic. Ja sviram gitaru, banjo i mandolinu. On je rekao ja, da svira samo frulu. On svira frulicu. Bilo je nekako prirodno, imajući u vidu koji instrument sviram i muziku koju slušam. I u Nišu nismo imali bend koji radi nešto slično, pa je ideja tako došla. Pa na ideju da pravimo Fighting Sparrow smo u stvari došli ja i on, ja i Mavi. To je bilo pre 3-4 godine možda. I počeli smo to polako da radimo, da snimamo te ideje, neke pesme sa ovim virtualnim instrumentima zajedno, pošto nismo znali niko ko svira frulu ili banjo. I onda smo se dogovorili da ja uzmem da počnem da učim banjo i da nabavim banjo i tako sam počeo da sviram nešto taj instrument. A do AC frulice smo došli sasvim slučajno. To je bilo preko naših drugara Konstantina, na Keju, pričali smo nešto sa njim i kao, ej, treba nam neko da zna da svira frulu, jer znaš možda nekog i on kaže, ima jedan dečko, sad ću ga pozovio. I onda je došao AC frulica i odsvirao par pesama na svojoj maloj frulici. I to je bilo to i rekli smo mu, ti si naš, gotovo. Uhapšen si i to je to. Kako smo došli na ideju, pa mi suštinski meni više leži ta priča vezano za Irish punk. Pošto ja i u klošarima sviram baš čist punk i slušam punk. Prvi moj band je bio punk band. I ta ljubav prema punku me ne napušta, samo su varijacije u pitanju. I dosta smo slušali Flogging Molly, Ramjets i Dropkick Murphys i što mine da ne probamo, ajde da probamo. I tako sve počne. Pare ne mogu da se očekuju toga, ne može da se očekuje ništa tako, ali može da se očekuje ako ništa drugo
upoznavanje sa novim ljudima, dobar provod, jedna unutrašnja satisfakcija, mislim, koju svaki muzičar po meni treba prvenstveno da ima kad se bavi svojom muzikom i svojim instrumentom. Tako da je to to, mislim, to je jedan dobar, ali skup hobi, mislim. Vrlo su loši uslovi trenutno u kojima probamo. Probamo kod jednog dečka tamo na Starom groblju. Mislim, loša mu je prostorija jednostavno. Previše mikrofoni, previše to. Ma, generalno u Nišu bendovi imaju loše uslove. Znači, vrlo retko neki bend ima baš svoj prostor za probanje, svoju opremu kompletnu. Tako da je to što se tiče rock'n'rolla ovde vrlo teško i krpljenje je uvek neko. Opštine je, probali smo čak pre jedno tri godine, ja mislim, ja i moja drugarica iz benda Language Sex Violence, probali smo da kontaktiramo gradske oce i da im tražimo da nam ustupe neki od ovih prostora koji trunu. Naše, nastupali smo s tom idejom da naša obaveza bude da mi sredimo taj prostor i da plaćamo struju, vodu, komunalije. Da nam oni za uzvrat daju taj prostor za korišćenje, međutim nije bilo sluha od strane gradskih vlasti za to i pitanje da li će to ikada da bude sluha. Meni je, na primjer, fascinantno kako to u Beogradu, recimo, zgrada Bigsa može da bude data na korišćenje novobrojnim bendovima gore, a u Nišu nema nikakvog sluha za to, iako je drugi, treći grad po veličini u Srbiji. Mislim, to je prosto sramota. Novu pesmu svi moram pevati. Evo, aaa! Evo svi! Ajmo svi ovako. What you gonna do with the drunken sailor? What you gonna do with the drunken sailor? Naravno, neračunajući ništa, vidite neke posebne prilike. Nema nešto previše dešavanja, uglavnom se sve svodi na neke klubske svirke. Repertoar je sačinjen od eksiju pesama i tih bendova. Ali dobro, svako nađe po nešto. Ne mora sve da bude uživo i ne mora sve da bude u Nišu. Spremni smo da odemo i dalje da bismo čuli nešto što želimo. U Nišu je situacija katastrofalna, ja bih rekao. Mislim, mi imamo tu možda dva kluba gde možeš da čuješ uživo bendove, od toga jedan klub sa vrlo lošim ozvučenjem, vrlo lošim pričom, drugi klub sa malo elitističkim postavljanjem stvari tipa vi možete, vi ne možete da svirate. I mislim da će to na kraju da dovede do potpunog urušavanja niške rock'n'roll scene. Jer čim ti nemaš klub u matičnom gradu, u matičnom mestu gde ti možeš da sviraš, gde ti možeš da se prezentuješ, teško da ti možeš da dobiješ, teško da neki novi klinici mogu da dobiju neku inspiraciju, da oni počnu da prave bend, da uđu uopšte u tu kulturu muzičku i tu priču, tako da nisam ja nešto optimista po pitanju ovog rada, ali ovo isto što Aca kaže, mi smo spremni za dobar band da odemo i van Niša i da odemo da slušamo dobar muziku, tako da predstavlja jedan ozbiljan problem, ali nije nepremostiv. Zovem se Aleksandar Pavlović, student sam fakulteta umetnosti u
Nišu, trenutno se ne bavim ničim, jedino što ovako iz ljubavi pevam u bendu. Pa što se provoda kao provoda tiče, ume da bude okej, ali to nije toliko do grada koliko je do ljudi i... Pa mahom samo do ljudi, u suštini što se tiče tih bendova i to, pa i nemamo prilike, bar što se, mislim, to je bar moje mišljenje, da nemamo toliko prilike da... da čujemo neke kvalitetnije ili poznatije bendove, to sem tog Miševa na kom smo i mi nastupali, tu uspevaju da dovedu mislim, neka poznatija lica s svetske muzičke scene ili evropske ili bilo kako, ali u suštini to su mahom neki lokalni bendovi koji i sa, mislim, koji više i ne sviraju toliko aktivno, tako da mislim da bi to bar u Nišu moglo mnogo bolje. Što se tiče perspektive, pa ne znam, mislim da svako ko se dovoljno potrudi može da uspe u nečemu, ali eto, tako neko mišljenje vlada da je sve ovde zamrlo i da ne može ništa da se postigne ništa, mada ne slažem se potpuno. Što se tiče rock muzike, imamo dosta rock bendova, ima tu i nekih punk bendova, pokušava se tu i neka alternativa, ali iskreno mislim da i tu nekako zaostajemo u odnosu na Beograd, kao i u svemu ostalom. Tako da, ne znam, nekako meni svi autorski bendovi trenutno sa ovog prostora nekako deluju mnogo monotono i isto. Maj, stari jazz kafe, kontras, 5 godina postojanja i promocija albuma Smrt svetu! Ja se ceo život bavim muzikom u suštini. To mi je ono od uvek mi je nekako leglo i to je ono što radim celog života praktično, da li kao hobi, da li profesionalno, nekako i u jednom i u drugom obliku. To je uglavnom to. Sviram bas, imam 26 godine. Osnovna škola Vožd Karađorđe u Niš, srednja škola administrativno-birotehnička u Niš, smer pravni tehničar. Bio godinu dana na elektronski fakultet i sad sam student Visoke tehničke škole
u Nišu u smer zaštite životne sredine i prostorno planiranje. Ideje dolaze praktično nekako niču same, nema pravila. Dođe ti u glavu neki stih i napišeš nešto, eto, da bude u suštini dobro, da bude priča ona koju smo zamislili. Dakle, nešto u smeru malo, da kažem, više šaljivog. Irska muzika je sa nama povezana na neki način i kroz istoriju, još kada smo mi Sloveni imali susrete sa Keltima na ovim prostorima. I na neki način kada čujete danas određene delove irske muzike i naše tradicionalne muzike, možete da primetite po neku malu sličnost u melodiji. Naravno, tu ima i dosta tekstova, pogotovo tradicionalnih, o borbi i stradanju zajedničkih naših naroda. Tako da smo na neki način eto istorijom isto povezani, a irsku muziku sam zavoleo još odavno i počeo sam relativno skoro da čak i da je sviram, ali je godinama slušam. Odlučio sam se zato što volim i zato što želim da stvaram to i da se bavim tom muzikom pored panka i ska, čime se već bavim. Band Fighting Sparrow je dobio ime tako što smo sedeli, pili smo neka piva, ne znam gde je dalo, gde je negde po gradu ili po probe neke, i nekoliko golubova se bore oko par mrvice hleba ili nečega trećeg, i odjednom u punom zaletu poput orla prilazi, dolazi vrabac, grabi to i odnosi. I onda, zašto je vrabac tu zapravo bitan? Vrabac kao mali, kao slabi, se bori da uzme svoje parče. U odnosu na ova govna pacovska, koji se zovu golubovi. I zato smo mi rešili da se zovemo Fighting Sparrow, zato što je taj vrabac, kao i mi, borben i jedan sitan, kao mali čovek u odnosu na svi oni koji su iznad. Ja sam Petar Milošević. Sviram gitaru povremeno se i bavim stvarima kojima se bave ljudi. I povremeno sam majstor, povremeno student i povremeno pijanica. Mnogo se menja, jer sramota me, ne mi da drugi provale, da sam dečko iz provincije. Bendu Fighting Sparrow sam pristupio tako što su drugari rekli: ej, nema ko da svira, ajde ti da sviraš. I ja sam rekao: neću da sviram. I onda su oni rekli: moraš da sviraš, inače se neće više družimo s tobom. I onda sam rekao: dobro, ću svirat. Ne da nisam imao afiniteta, nego nisam podnosio tu vrstu. Ja sam Jelena Funtek i bavim se muzikom od malena. Dolazim iz muzičke porodice. Svirala sam gitaru od četvrte do neke šeste godine, onda sam prešla na violinu i evo već nekih 16 godina sviram. Inače se bavim klasikom i završavam muzičku akademiju, ali pored toga sviram i sa orkestrima, sviram klasičnu, rock, pop, filmsku muziku, pa između ostalog i narodnjake, egzistencijalne prirode. Nastupala u Domu vojske, u Narodnom pozorištu, u Banovini i u kafanama.
Nastupala sam u vinariji Malča, koja se nalazi blizu Niša, na letnoj pozornici, imala sam koncert sa Kerberom, svirala sam neko evergreen večer sa raznim domaćim autorima. Pored svega sviram i na ulici, sa društvom sa fakulteta, nekada i sama. Mislim da je to neki način da ulepšam ovaj grad i ljudima se jako sviđa. Ja sam zapravo kao najnoviji član, tako da imala sam samo jednu probu do sad i jednu svirku sa njima. Meni je bilo jako lepo i zanimljivo i svi su pozitivci, tako da zadovoljna sam. Pre ovoga zaista nisam slušala irsku muziku, niti sam je nešto volela da kažemo, ali otkako sam ušla u band, baš sam se zainteresovala i postalo mi je zanimljivo, pogotovo što ima dosta violinskih sola, što mi je bilo jako zanimljivo dok sam skidala pesme, tako da zavolela sam je na neki način. Ja sam Matej Jezdić, sviram desetak instrumenta, primarni mi je bubanj. Negde oko mesec dana sam u bendu i do sad se nikad nisam susrao ni sa jednom irskom pesmom. To što mi se sviđa kod rada sa Irish Clavercima je što sam mogao da ispoljim moju hard rock stranu u sviranju bubnjeva. Nošenje duple bas pedale i sviranje nekih riffova zajedno sa tin whistlom, ovim frulicom. To je bilo zanimljivo. Pa došlo je do mog bavljenja muzikom tako što sam prolazio ulicom Pobedinom pre koliko 10 godina i naš poznati niški bubnjar Kennedy je svirao sa svojim street bandom i mislim su imali neku probu i čuli su se njegovi bubnjevi, nešto su probali. I ja sam išao sa roditeljima i ono, uši su mi bile ogromne, kao šta je ovo, gde mogu da probam ja taj buben, gde mogu da odem. I prišli smo njima, pitali da mogu ja da probam, da su na prodaju, šta se tu događa. I oni su rekli da uveče imaju svirku u Pobedinoj. I posle smo došli i Kennedy, hvala mu do neba, dao mi tad prvi put, sam seo za pravi buben. Tad sam svirao neke one plastične igračkice što mogu se kupe u čiku tad. I od tad je krenulo to neko u novinama, kao zvezda je rođena, ovo ono. Za 10 minuta polozite, tako da, 10 minuta. Prva sezona Emom Talent je bila 2009. kad sam se prijavio za audiciju. Prošao u Nišu, otišli smo u Beogradu, Šimanovce. I stigao sam do finala sa Oliverom Katićem. Te godine su pobedili Pilarovi. Bio je u finalu i Marko, onaj apotekar koji pevao operu. To je isto bilo veoma veliko iskustvo pred publikom i pred kamerama. E, polako, pošto se polako bližimo kraju, red je da predstavim članove benda. Za bubnjevima, Mateja Jezdić! Bas gitara, Nikola Vuković! Stefan Nikolić!
Irska Frula, čovek koji je zaslužen što smo svi mi ovde, Aleksandar Đorđević! Moje ime je Aleksandar Pavlović, hvala vam puno!